Fitnet. Sa nama je Nemanja Vučićević, fudbaler koji je imao jednu veoma zanimljivu karijeru, čovjek koji je promenio ozbiljan broj jakih svjetskih klubova i sada se bavi jednim zanimljivim sportom koji se zove fudbal na pesku. Dobrodošao u Fitnet. Hvala ti na pozivu. Hvala tebi što si došao. Reci mi, molim te, i svima nama, kako si ti uopšte počeo svoju fudbalsku karijeru? Pa dobro, kao i svako dete, fudbal je bilo neko moje opredeljenje od kad sam ono bio klinac. Najviše sam volio da igram fudbal ono, u dvorištu sa drugarima i to je bio neki normalan, verovatno, sled stvari koje su moji roditelji prepoznali. Pošto sam ono rođen u Zemunu, prvi klub gdje smo pokušali sa nekih 6-7 godina je bio Zemun, međutim, zbog nekih okolnosti nismo na kraju otišli tamo. Crvena zvezda je bila velika želja mog oca gdje me je i odveo. Gdje sam odradio jedan trening, međutim, Toma Milićević, tadašnji trener Crvene zvezde, me stavio sa igračima koji su imali 8 godina, ja sam tada recimo imao 7. I to je ogromna razlika u tom godištu gdje su oni mene onako isprebijali, bukvalno, gdje sam ja ono i čak i zaplakao. I Toma Milićević me stavio na gol i rekao da sam ja više za neku violinu nego za fudbal, zato što plačem, to je rekao mom ocu Velji. I na kraju sam završio i počeo svoju karijeru u Radu, gdje je Bane Latas, tadašnji trener i prijatelj mog oca, rekao pa dovedi ga na Banjicu. Bila je onako priča da li je to blizu ili nije blizu, daleko od Zemuna, nema veze. Otišao sam na Banjicu i tu sam eto pronašao svoj dom, prvi neki moj klub gdje sam počeo i recimo sa nekom generacijom Ivice Ilijeva i Martinovića i Aca Rankovića koja je malo starija, ali tako ta neka generacija koja je počela tada u Radu. Da, moj brat je koliko stari od tebe? Aca je godinu dana stara, stari, da, da, stariji od mene. Dobro, to u fudbalu kao značajno nešto. Značajno je bilo tada, značajno je tada bilo, a dok su još mogli da nas guraju tako. Posle kad smo porasli svi, onda je to, nema neke značajnosti velike. A koji ti je bio prvi profesionalni, za koji klub si zaigrao pod prvim profesionalnim ugovorom? Prvi klub je bio, ajde da kažem, Grafičar, onako od poznatijih, to je bila neka treća liga, pošto, nažalost, onako moj put je bio onako dosta teži, jer recimo negdje u omladincima Rada se pojavio neki novi gospodin, Slobodan Kuljanin, koji je doneo neke nove promjene, napravio neku selekciju nas igrača. I pola igrača onako ostavio, pola je otero. Ja sam bio među tim igračima koji nisu bili za klub. I onda sam onako počeo da tražim gdje ću da nastavim karijeru. To je jako teško posle bukvalno 10-12 godina igranja u jednom klubu i sad on nas sa 15-16 godina šalje negdje van toga. Mnogi su odustali, zahvaljujući podršci moje porodice i mom ocu Velji, koji je onako bio dosledan i onako mi je pomogao da nastavim dalje, zato što sam ja onako počeo da se dvoumim. Tražio sam klub, završio sam u Bratstvu iz Krnjače u petoj ligi sa 18 godina, to je, ili 17 godina, to je bilo onako strašno. Za jednog, onako, mislim, tada stvarno talentovanog igrača nisam imao neku podršku nekih ljudi sa strane, bar malu. I posle Bratstva iz Krnjače prešao sam u Grafičar, tu sam odigrao godinu dana u trećoj ligi. I sad dolazi zanimljiv deo gdje sam otišao OFK Beograd, to je onako interesantna priča, gdje sam došao u susret sa Zvezdanom Terzićem. Jedna moja prijateljica me je spojila, Sneža, dobra drugarica, onako me je spojila sa Zvezdanom Terzićem, koji mi je kroz onako jako onako težak neki razgovor koji je trajao neko vreme i moje moljenje u smislu da mi da šansu, a on je rekao da ima mnogo igrača. Ipak na kraju je rekao da dođem u ponedeljak, gdje sam se ja dokazao i nekako dobio šansu OFK Beogradu i gdje sam potpisao svoj prvi ugovor. Ja sam trenirao MMA sa sinom Zvezdana Terzića i ovim putem pozdrav za Nikšu. A dobro, reci mi, kako si ti počeo da igraš na internacionalnoj sceni? Koji ti je bio prvi klub? Lokomotiv iz Moskve? Lokomotiva iz Moskve, da. Ba relativno brzo se sve desilo. Kako sam potpisao za OFK Beograd, to je onako neka moja želja da uđem u prvu ligu, da dobijem šansu, to sam od uvijek želeo. OFK Beograd u stvari bila prava sredina koja me stvarno lepo prihvatila. Ja sam svojim igrama stvarno se njima odužio, odigrao sam jednu fantastičnu sezonu.
Bilo je dosta ponuda, bilo je ponuda i od Zvezde Partizana. Tada u tom trenutku više od onako sa strane Partizana, međutim nije došlo do saradnje. I usledio poziv Lokomotive iz Moskve. Otišao sam tamo u Rusiju, u Moskvu, jedan fantastičan grad i to je onako prvi moj profesionalni onako pravi ugovor gde počinje moja internacionalna karijera. A kako izgleda život jednog fudbalera u Moskvi? Jer to stvarno tako glamorozno kao što ljudi pričaju, taj noćni život, novac, žene, Dragane, šta da ti kažem? Tada sam imao 21 godinu. Tako da iz ove perspektive mnoge stvari su možda nisu trebale tako da se dese. Jednostavno to je veliki grad koji mnogo stvari pruža. Ja sam najviše želeo fudbalski da se ostvarim i to je bila moja jedina želja. Lokomotiva je bila tada ekipa koja je dominirala ruskim prvenstvom i borila se za titulu i pritom igrala Ligu šampiona. Ja ono posle grafičara Bratstva i OFK-a Beograda ono u dve godine dešava mi se da dolazim u Lokomotivu iz Moskve i posle mesec dana igram protiv Real Madrida na Santiago Bernabeu, što je za mene bilo nekako konačno onako, to je to. I trener mi onako nije baš nešto, pošto je Rus i nemaju oni baš osjećaj za tako mlade igrače koje treba onako malo išlifovati, nego je mislio da ja bi trebao sad već sve o fudbalu da znam u smislu taktike i ponašanja i svega toga, tako da sam više bio na klupi. Ali sam za te dve i po godine osetio šta znači profesionalizam, šta znači igrati u velikom klubu. Prošao sam kroz bukvalno, igrali smo u svim gradovima i svim najvećim klubovima, protiv Barcelone, protiv Rome, protiv svih najvećih klubova, gde sam nažalost većinu klubova bio na klupi, ali je to bilo jedno veliko iskustvo za mene. Nažalost, iz ove perspektive mi je žao što sam baš odatle krenuo, jer sam morao posle da se vratim u OFK Beograd. Osvojili ste duplu krunu sa Lokomotivom, tako? Osvojili smo prve godine duplu krunu, sljedeće godine dali samo kup, ne mogu sad baš da se setim. Lokomotiva je stvarno bila dominantna, meni je stvarno žao što ja nisam bio onako većim delom umešan u te uspehe, ali dobro. Fantastičan je grad, neverovatno iskustvo, jeste glamorozno, onako možda jedan od najlepših gradova koje sam video i koji stvarno pruža mnogo onako zadovoljstava za i muškarci, i žene, i ljude generalno. A reci mi, kako si počeo da igraš u Bundesligi? Prvi klub ti je bio Minhen, je li tako? Minhen, 1960. Dobio sam ponudu da dođem u Minhen na probu. Otišao sam i zadovoljio sam i dao sam 4 gola na probnoj utakmici. I ništa, potpisao sam za Minhen i tamo sam bio 2,5 godine. To je onako možda i jedna prekretnica u mojoj karijeri gde sam i životna i fudbalska, gde sam onako bukvalno shvatio šta znači suvi profesionalizam, gde je Nemačka svojom disciplinom mene onako umirila, pokazala mi je pravi put i drago mi je što se tada to desilo, jer mnogo toga sam naučio i naučio sam i jezik, dobro i ruski naravno, ali naučio sam i ruski, nemački, jer uvek mi je bilo važno, mi sportisti generalno nemamo vremena toliko da se posvetimo školi. Jedino što možemo da iznesemo, da izvučemo onako iz svoje karijere je ako negde ostanemo ti bar jezik da naučimo i kulturu i tamo gde smo putovali. U Minhenu sam ostao 2,5 godine. Prve godine kad sam došao imali smo stvarno jaku ekipu i bili smo nadomak plasiranja u Bundesligu, nismo uspeli. I posle sledećih godina i po dana nismo baš uspeli da dominiramo i nažalost nismo se plasirali u Bundesligu. Usledio je, mislim, generalno ja sam već osjećao neko prezasićenje, želeo sam viši nivo fudbala odavno, ali dobro, ne možeš da preskačeš neke korake. Dobio sam ponudu Kelna, koji je tada igrao drugu ligu, što realno ja baš i nisam hteo da prihvatim, ali Christoph Daum, tadašnji trener, jako kontroverzan, jedna osoba i interesantan ovaj čovjek, zvao me lično i kao, nema, molim te, dođi da nam pomogneš s tobom i još s par igrača, mi ćemo ući u Bundesligu. I to je meni onako bio izazov, iako smo morali opet iz druge lige da krenemo, gde sam ja, mislim, u tom trenutku se i dokazao. Otišao sam u Keln, uspeli smo u svojoj misiji, ušli smo u Bundesligu, bili smo drugi na kraju.
Stvarno je bilo fascinantno, onako na kraju sezone, čitav stadion, kada onako uđe svi igrači, svi navijači, onako 45.000 ljudi te nosi, bacate tamo. Mislim, lepi su momenti bili i taj ulazak u ligu. I sad dolazi možda jedna stvar koja je interesantna u karijeri, a to je da ja sam tu sezonu odigrao onako srednje, nisam odigrao fantastično, ali sam odigrao dobro. Međutim, Kristovu Daumu sam ja bio možda najbolji igrač i njemu kao najbolji kao pik koga je on uzeo. Međutim, on se kao malo razočarao. I sad kad smo ušli u Bundesligu, u tom trenutku je došla ponuda Crvene zvezde. Gde oni mene, Toplica je tada, ja mislim, bio predsednik i Bunjevčević je bio sportski direktor. Ne znam da li su imali trenera tada. I poslali su ponudu Kelnu da bi oni mene uzeli, da bi me onako angažovali. Kristof Daum je tada rekao, ako ti hoćeš da ideš, mi ćemo te pustiti. Ali ja sam sve vreme želao da uđem u Bundesligu, da igram protiv Bayern Minhena, Schalke i svih tih timova velikih. S druge strane, imam ponudu Crvene zvezde koja je fantastična, možda i financijski mnogo bolja nego što sam bio u Kelnu, što sam imao u Kelnu. Ali ta njegova rečenica da on kao ne računa toliko na mene i da ću ja biti treći pik me onako još više iznervirali i motivisali. Ja sam rekao, ok, neka tako stvari ostanu, ostaću u Kelnu i dokazat ću se. I dokazao sam se na pripremama i dobio šansu i odigrao sam u Bundesligu onako na dobrom nivou. Odigrao sam protiv Bayern Minhena možda i najbolju utakmicu u karijeri gde smo pobijeli Bayern Minhena Allianz Areni 2-1. I bili smo onako stabilno onako sredinu gde smo ostali u ligi, što je isto uspeh bio za klub da se malo stabilizuje. I onako, pamtim stvarno lepe momente iz Bundesligi. Dobro, koliko ja kapiram iz tvojih odgovora, ti si ovako vrlo prkosan čovjek. Znači, kad te neko spušta, ti se tad najviše boriš. I najviše pokazuješ svoje kvalitete. To je tako, možda su stalno trebali da me drže pod tenzijom, ne da me opuštaju da bi ja dao maksimum. Možda, jeste to, ima svoje. Dobro, a kakav je osjećaj igrati za Bundesligu? Tamo mnogo veći psihički pritisak nego recimo igrati ovde u Srbiji ili u drugim ligama gde si igrao po svetu? Bundesliga, recimo, kako to da uporedim? Svi igrači bi želeli da igraju recimo u Bundesligi i u Engleskoj ligi, recimo. Zato što su to dve lige gde od stadiona, od svlačionica, od svih stvari koje prate fudbal je tako to najuređenije i plata i svega. To je na tako visokom nivou da igrači uživaju prosto. I igrati u Bundesligi, naravno da je u svakoj ligi pritisak za stranca. Recimo sad mi dolazimo iz Srbije u Grčku ili u Nemačku, bilo gde, ti moraš da budeš od njihovih igrača bar 40% bolji. Da praviš takvu razliku da bi ti igrao. Ako si ti na 20-30% nećeš igrati, oni će uvijek dati šansu svom igraču. Tako da ti stvarno moraš da odskačeš i pod konstantnom si presijom da budeš bolji od njih. Tako da nema to veze ni sa Bundesligom ni sa nekom ligom. Gde god da odeš, moraš da budeš mnogo bolji od njihovih igrača. Dobro, a kako je onda tekao tvoj odlazak u... Rekao si mi da si imao neku povredu, da si dobio... Hapoel Tel Aviv. Da, dobio si tromb, je li tako, posle... Odlazak iz Nemačke, da. To je bilo posle Kelna, posle 5 godina u Nemačkoj. Nekako sam želeo više od toga, onako, i imao sam ponudu Hapoela iz Tel Aviva tada, uz Makabi Tel Aviv, najboljeg kluba u Izraelu. Oni su se plasirali u Ligu Evrope i njihov trener me zvao, želeo je moju pomoć da prođemo grupu, recimo, u Ligi Evrope, što je meni onako bio već viši stepen od Bundeslige. Tada je Ivica Ilijev, koji je malo pre mene potpisao za Makabi Tel Aviv i otišao u Izrael, zvao me sa plaži i rekao, čoveče, dođi, molim te, mislim, ovde nema ni ovoga sve što pišu po novinama i toga svega, mislim, da ne ulazimo u politiku, dođi, ovo vidi kako je lepo, uživamo, igramo fudbal u dva najveća kluba, ti si u Hapoelu, ja ovamo, ajde da se malo nadmećemo, ajde se družimo. A između idete zajedno na plažu? A između idemo i jedemo kolače tamo i neke, tako, ne vezi. I ja sam rekao, ajde važi, pošto Ivica, proveli smo 10 godina u radu zajedno i znamo se dobro. Ja kažem, ajde važi, ajde, to je malo i mi pomoglo da se odlučim. Otišao sam tamo, potpisao ugovor. Sad, kako je to neki kontrast? Hapoel Tel Aviv, jedan od najvećih klubova u Izraelu i generalno ima veliko ime u Evropi. A s druge strane, uslovi su potpuno drugačiji. Mislim, Bundesliga, teren na kome sam ja igrao, Allianz Arena, gde igra Bayern München, mislim,
teren od 300 miliona gde sve izgleda fantastično. Onda odem u Hapoel Tel Aviv gde su oni baš skinuli krov i nemaju krov nad svlačionicom. Ono, pada kiša, ono, ja gledam čemu se radi, oni kao pa sredit ćemo to za dva meseca, onako neke palme tu. To je onako bilo totalno opušteno, ja prosto nisam mogao da verujem iz one onako ozbiljnosti i profesionalizma. Dolazim tu gde su oni totalno opušteni i onako, meni je lično to i prijelo. Prijelo, realno. Kad si se povredio zapravo u Hapoelu, u kom trenutku došao? Pa posle nekih par meseci odigrali smo mnogo veliki broj utakmica. Ja sam stvarno imao neverovatan start. Dao sam odmah na prvoj utakmici gol sezone iz voleja sa 16 metara. Njihovom najboljem golmanu igrali smo protiv Beta Jeruzalem ili ne znam tačno protiv koga smo igrali. Neverovatno je počeo, dao sam još par golova, igrali smo protiv Celtika u Ligi Evrope, dao sam im njima gol i sve je išlo fantastično i onda posle nekih 15. utakmice eto, desilo se taj neki peh da sam dobio trombu nozi, verovatno zbog nekog udarca i putovanja avionom, ne znam šta se desilo. I tu je onako stopiralo neku bajku, to je stvarno mogla da bude neka bajka tamo, zato što smo na kraju sezone osvojili duplu krunu, ja sam bio omiljen igrač među navijačima i u klubu su me poštovali, ali naravno kad se povrediš, to te malo gurne u stranu. Kad se završila sezona, onako, svi smo bili presrećni. Klub mi je dao ponudu koja je bila naravno znatno manja nego koju sam ja imao na početku. Što sad iz ove perspektive sam i trebao da prihvatim, ali dobro, tada sam možda bio i malo uvređen i neke stvari nebitno. Nastavio sam dalje i otišao sam u drugi klub. Da. Onda si jedno vreme, koliko sam razumio, igrao malo na Kipru, u Grčkoj. Posle toga sam bio u Kavali u Grčkoj da bi se povratio fudbalski, zato što 6 meseci sam pauzirao. Mislim, to nije mala stvar i da sam nekog drugog karaktera, verovatno bi odustao, ali ja nisam taj tip. Mnogo sam trenirao da se povratim i vratio sam se i u Kavali sam se otprilike i vraćao u fudbal. Posle te povrede opet su me videli i zvali su me u Anortosis, koji je onako jedan od većih klubova na Kipru, gde sam odigrao 6 meseci. Onako, posle toga sam otišao u Manisa Sport iz Turske. Onako, dosta sam sad tu klubova promenio, što lično nije neko bilo moje opredeljenje, ali tako se izdešavalo. Ali posle povrede, kapiram da se to i prijelo da se malo vratiš u neku normalu. Bilo je onako, da, nekih momenta koji su se eto tako izdešavali. Bar sam upoznao razne neke zemlje gde sam bio. I posle toga dolazi poziv trenera Ranka Popovića i mog prijatelja i trenera tadašnjeg, koji me pozvao da dođem u Tokio. Onako iz čista, da. Ja sam iz čista mira. Ljubitelj japanske kulture. Sećam se, igrao sam mali fudbal kod mog druga u Oleu, njegovom balonu, mom kumu sada, Nikoli Joloviću. Igrao sam fudbal i vidim propušten poziv Ranko Popovići. Ja mu se javim i kažem: "Ćao Pope, gde si?" On kao: "Evo mi u Japanu." Ja kažem: "Super, kako je tamo?" On kaže: "Fantastično, jel bi došao?" Ja kažem: "Zezaš me sad, jel bi došao u Tokio?" On kaže: "Ajde dođe, možda nam pomogneš." Ja kažem: "Šta li mogu da pomognem, dolazim sutra." Došao sam bukvalno za par dana, dogovorili smo se i tamo sam proveo dve fantastične godine zajedno sa Popom. Onako, saradnja je bila onako na nivou. On je jedan fantastičan trener. Bilo je mnogo lepo, šta da ti kažem za Tokio. Da li je ti bio kulturološki šok to što si prešao iz svih tih evropskih, što si igrao za te evropske klubove, pa posle i u Grčkoj i mislim, dobro, to je sve Evropa na neki način. Ali da li ti je bio kulturološki šok da dođeš u zemlju koja je totalno drugačija od svega ostalog? I kakva je uopšte navijačka kultura tamo? Kako ti ljudi uopšte gledaju fudbal? Da li uopšte... Da, gledaju. Jeste bio mali šok, ali s obzirom da sam proputovao poprilično, onako, bilo je nešto što sam i viđao na TV-u ili googlao i gledao taj grad. Međutim, kad sam ušao onako u srž, sećam se da sam stigao posle ne znam koliko, prvi put da sam putao tako jedno 15 sati, 20 sati. Sleteo sam preko dana, bilo nešto jedan popodne i šetali smo se onako ulicama i sad ja vidim te ogromne bulevare i ljude kako se šetaju i sve te neke reklame, ali to je dan i ne možeš da shvatiš o čemu se radi. Ja kažem: "Pa dobro, nije ovaj Tokio nešto posebno." Međutim, kako je pao mrak
I kad se sve ono uparilo i kada je sve počelo da onako blješti, zgrade su se neverovatno izgledalo. I onda shvatiš u stvari šta je to i onda... I onda je to bio taj neki šok, onako kažem, Bože, da li je moguće da su ljudi napravili tako nešto? Zato što dok god si u Evropi, gradovi su malo lepši, malo manji, imaju ovo, imaju ono, sve to na nekom, neke arhitekture koje su slične. Međutim, ovdje ulaziš u potpuno neku drugu dimenziju gde su ljudi napravili nešto čega nema baš u Evropi. I zadržali su svoj duh, onaj čemu sam ti pričao, onako kao što smo posmatrali Japance pre... ne znam koliko hiljada godina, oni su zadržali sve to samo u modernom životu. I ti turisti, ti ljudi koji su došli u Japan, kojih nema nešto mnogo, što sam ja mislio da je u stvari drugačije, nema mnogo turista, ne znaju tako dobro engleski, tako da i sve dalje ostalo onako, onako kako su se ponašali od uvek, imaju taj onako pristup, sve je onako mirno, sve pod potpunim zakonom, to koje je onako neka... blaženstvo tamo biti, tako da je meni bilo fantastično. Jel imaju uopšte oni navijače, navijačku kulturu? Imaju navijače i to su navijači, znaš, to je onako najpozitivniji način navijanja. To su ljudi koji aplaudiraju, koji nose neke njihove trakice, gde se mešaju navijači, znači oni uopšte nemaju nikakav neki bes. I postoji strast, ali onako kao da, kao kad deca navijaju, eto, bukvalno tako. Znači, deca od 10-12 godina, oni se tako raduju, tako ti prilaze. Nema nikakvog nekog vređanja. Sećam se kad sam došao i šutiraju oni, sad ja pokušavam da razumem šta oni pričaju. I sad prošlo je 2 nedelje, 3 nedelje i oni stalno ponavljaju neku reč. Ja pitam popa, kažem, šta on priča? Je rekao, ne znam šta, promašio sam, mi si psujemo kao kočijaš. A on kaže, štete, je rekao, na primjer. Znači, oni ljudi uopšte ni ne psuju ništa, oni su toliko mirni da je meni onako, eto, to je sve bilo onako šokantno i interesantno biti i živjeti tamo sa njima. Vola bih da, da upoznam tu kulturu. I ja bih volao za tebe da odeš, zato što vidim da ti je želja velika. Da, a kako si sad došao do ovog fudbala na pesku, konačno, da pređemo na tu priču? Eto, da se vratimo sad na ovog, što me ljudi više nešto... vređaju i ne daju mi, ja se više onako primim na to. Beach soccer isto tako spontano, pre mislim 3 godine je prva ideja bila da beach soccer se pojavi u Srbiji i počelo je onako skautiranje igrača i da se pravi taj turnir u Beogradu koji je održan sa najboljim reprezentacijama svetskim beach soccera. To se desilo nešto u maju, zvali su me da li bi došao da probam. Ja sam prvo naravno rekao kao i mnogi profesionalni fudbaleri kao pa nije to moj sport, kako šta ću sad igram, i rekao sam da ne bi ipak dolazio, ne znam ništa o beach soccer-u. Međutim su me molili ajde dođi da probaš. Ja sam došao i čuo sam ko je sve bio, Piksi Kovačević, Đoka i par nekih naših igrača koji su probali, međutim potpuno ovo drugi sport. I ja sam odradio jedan trening i shvatio da ne mogu 80% stvari koje radim na travi, ne mogu ovdje da izvedem, i zahvalio sam se Cigi, selektoru, i rekao hvala na pozivu. Ja ne bi dolazio više, zato što lopta mi upadne u pesak, ja ću da šutnem, padnem preko lopte, mislim, ne razumijem kako da igram ovo. On kaže, ćuti, ovo uopšte nije loše, samo ti nastavi. Ja, i poslije, to je bilo to, ja onda sam rekao, ako ovo nije loše, onda ja verovatno ću biti bolji za 10 dana, za 2 nedelje, i tako i bilo. Polako smo krenuli i svidjelo mi se zato što je reprezentacija Srbije nešto što onako svaki sportista sanja, bilo kom sportu daje. Tako da je ovo reprezentacija Srbije u beach soccer-u. Ja sam ponosan što sam deo toga i svi ovi momci, i eto, mi se borimo koliko god možemo. Pusti muziku! Eto, imamo dobru ekipu, pozitivna je uvijek ekipa i eto tako. To je ono najbitnije, to je ono što nas drži zajedno i što nas okuplja svake godine, upravo to. A koja je razlika između pravila? Ajde, pojačaj, molim te. Pojačaj malo muziku. Da izgleda kao da je stvarno utakmica. Ne vidiš što mu svetlije. A koja je razlika između fudbala na pesku u smislu pravila i pravog fudbala? Velika je razlika. Ima dosta pravila
za koje je nama trebalo jedno godinu dana da se naviknemo. Sećam se prvog turnira, izgledali smo kao, da ne kažem šta, onako, jer smo svi došli sa trave, sa profesionalnih terena i stvarno treba zapamtiti dosta nekih pravila. Recimo, golmanu ne možeš da vratiš više od dva puta, recimo, da on uhvati loptu u ruke. On može jednom da uhvati, drugi put već mora da izbaci loptu. Ne sme da ostaje više od 3 sekunde u svom polju kad uđe lopta unutra. To su sve neka pravila koje smo trebali da obratimo pažnju. Kad se izvode faulovi, ne smemo da stojimo ovde, nego moramo da imamo neku zamišljenu liniju. I tako bilo je dosta nekih... Ne smeš da napadaš igrača kad podigne loptu u nekom svom prostoru. Tako da smo mi onako, dok nismo shvatili, dok napravili smo faulova i faulova gde su nam dali dosta golova iz prekida, jer je svaki taj prekršaj polupenal neki, onda da. Tako. Ali dobro, s obzirom koliko beach soccer, koliko mi vremena imamo za beach soccer i koliko se spremamo i da postoji samo reprezentacija, a ne postoji liga, ovo je sve onako okej, zadovoljavajuće. Super. Hvala ti na ovom intervju, bio si sjajan. Hvala tebi i stvarno super intervju i mogu bi da mi pokažeš malo i... Boks i da budeš, spremi, da budeš moj burazir. Da budem ko Acu. Da Acu izazove. Evo, spremamo izazov za Acu Rankovića. Za godinu dana snimat ćemo meč na Fitnetu. A sada se zahvaljujemo našem gostu. I ako vam se dopao video, kliknite like i subscribe. I vidimo se. Fitnet. Ćao.